ako ne pričamo samo rečima, nego uključimo i brojke, tako je. Imajte kako pomaka, jer pazite, mi smo više, znači nekoliko godina, deseta godina, ulažemo po nekih 300, 400, 500 hiljada eura više ili manje u poljoprivredu, znači nekoliko miliona eura smo mi uložili, nekoliko miliona eura je uložila država, nekoliko miliona eura su uložili građani, a nekoliko miliona eura su preko naših podsticajnih mera i kredita uložile i plasirale banke. Tako da ima pomaka u mehanizaciji, ima pomaka u zasadima, ima pomaka u kupovini razne tehnike i mi to vidimo kada isplaćujemo subvencije. Ima pomaka u poljoprivredi, ali rekao sam zbog toga što je decenijama poljoprivreda bila zapuštena i pošto decenijama zaista se malo ulagalo, treba još puno, puno raditi. Pa mi kad smo prvi put raspisali mere za podsticaj i mehanizacije, ljudi su menjali gume na traktorima, ljudi su menjali akumulatore, to znači da je ta neka osnovna, da tako kažem, godišnja investicija u poljoprivrednu mehanizaciju bila potpuno skrenuta u drugu stranu. A sada su već počeli da kupuju ozbiljnu mehanizaciju, da kupuju ozbiljne priključne mašine, da malo više ulažu, na primjer, u povrtarstvo, voćarstvo, šta sve mi podržavamo. Nema improvizacije. I mi iz tih podataka vidimo da poljoprivreda napreduje. Drugo, imamo dosta ulaganja preko Helpa, to je upravo za te male početnike, za one koji su pokrenuli mikrobiznis, tako da mislim da onaj ko ima ideju, a pre svega ima volju i rešenost, može da dođe do nekog kapitala i do nekog prihoda i do nekog rada. Nije lako, ali može. Vratit ću se na početak onog razgovora i moju konstataciju da je grad uradio dosta. Svakodnevni život na selu treba, da tako kažem, podići na viši nivo. Vi ste tu takođe uradili. Domovi kulture se obnavljaju, crkve ste obnovili, manastire takođe, fudbalskim klubovima pomažete, škole su obnovljene, što je takođe za nekoga ko bi da se vrati takođe bilo veoma značajno. Apsolutno, ja sam rekao da ne ponavljamo sve. Dakle, nema sela u koje nismo pomogli obnovu ili izgradnju crkve. Nema sela gde nismo omogućili da škola pristojno funkcioniše. Da tamo gde je moguće i u zavisnosti od kadrova kojim raspolaže dom zdravlja se omogući zdravstvena nega. Da subvencionišemo besplatne karte za ljude starijih od 65 godina koji žive na selu. Da omogućimo gradski prevoz, da deci koja žive na selu, a školuje se u gradu, plaćamo prevoz, da dajemo novac za nezaposlene majke, i tako dalje, i tako dalje. Znači, mnogo toga smo mi uradili i kada sve to posložite, vidi se da nije samo jedna subvencija ili jedan iznos ulaganja za poljoprivredu, nego je to spektar onoga što mi radimo.